Probat ćete ovakav test, znači uradit ćete ovo. Da ste mi... Aj, probajte to više meni. Znači, šta treba onda uradi? On treba da pokuša da skloni moju ruku i da napadne šomen uči. U čemu je razlika između ovoga i ovog? Ne izmiči ga pa. Sad je divo ruku pa blokira. Ne treba pomeraš ruku sa ove strane. Ni da je dižeš, ni da je spuštaš. Znači, ne treba radiš ovakav pogled. I dalje radiš taj pogled. Šta radim? Šta on u stvari, dobro je pitanje, šta on treba da uradi? On treba samo da ekstenzira kik kroz ruku, to je da ima jako usmerenje tamo. Šta se dešava? Dešava se da kad, ako je moja ruka labava, mlitava, on skloni pa uradi ovo. Ako je moja ruka kruta, on će opet da je skloni pa da uradi ovo. Takođe, ako pokušam da podignem ovo gore, može da se desi da budem spod. Znači, jedino što treba da uradite je da držite usmerenje tamo. I onda će ruka, posle njegovog dodira, sama da se vrati kao servo mehanizam, neki koji vraća ruku u početnu poziciju. Nemojte pokušavati, kad partner gurne ovamo, da vi uradite ovakav pogled. Ne treba to da uradite, znači, jednostavno ruka stoji usmerenje tamo, partner proba, podigne ruku, usmerenje tamo. Aha, ovo je već bolje. Sad je gurno na tamo, nemoj da guraš, samo drži ruku, veruj da može to da... ako ja uradim ovo i ovo se na vreme vrati, ja ne mogu da uđem šomen uči. Kad imam, ne mogu da ga napraviti. Još uvijek imaš malo, probaj. Vežba koju ste malo preradili je u stvari vežba kada bi odavde hteo da uradim ovo. Znači, sad kako držite boken, baš tok mora da ide kroz boken, kroz vrh bokena, daleko, daleko, daleko tamo, koliko god mašta možete sebi da dočarate. I ne treba da obratite pažnju na moment kad partner udari po vašem bokenu. Da, ako se vaš tok vrati, on kad je udari, on je ušao. Znači, provjeti mene. Tok postoji tamo. Kratak šomen uči, ovako.